Da će se jug Srbije razvijati nagoveštava ugovor koji je firma Resor iz Gadžinog Hana potpisala sa Alžirom. Resor koji se bavi proizvodnjom kamiona i dizalica će na alžirsko tržište za godinu dana plasirati 500 kamiona za odvoz smeća, a gradonačelnik Niša Zoran Perišić je potpisivanje ugovora upriličio u gradskoj kući. Za mene kao gradonačelnika Niša je ovo veliki posao, ne veliki posao za grad, ali veliki korak da jedna privatna firma, može lokalna, srpska, može da napravi ovakav posao. U Alžir će se izvoziti komponente od kojih će domaći stručnjaci tamo montirati kamione, cisterne i kranove. Šansa nam je ogromna, kroz davanje podrške i lokalne samouprave mi ćemo, znači, da se stvori šansa da se otvore nova radna mesta kako u Nišu, tako i u Gadžinom Hanu, ali sigurno u celom regionu, jer se proizvod koji mi radimo ima i komponente koje se rade u prvoj petoletci, ima komponente koje se rade u 14. oktobru. Za firmu Resor komponente između ostalog proizvodi i prva petoletka, a gradonačelnik Kruševca Bratislav Gašić izjavio je da je Alžir zainteresovan da tu fabriku privatizuje. Pokazujemo jedan novi trend koji je prisutan u dešavanjima na ekonomskoj sceni Srbije, novi trend koji je vlada Republike Srbije zauzela od prvog dana, a to je da sve naše prijatelje, sve naše poznanike, sve naše dobre poslovne veze koje imamo, ma kako i ma kom delu Srbije da su prisutne, možemo da povezujemo, možemo da razgovaramo sa njima, jer ono što možda nema u Nišu, ima u Kruševcu, ima u Trsteniku ili u Gadžinom Hanu, i da na taj način pomognemo našoj privredi. Predstavnici Alžira uputili su vladi Srbije pismo o namerama u kome se navodi zainteresovanost za privatizaciju prve petoletke, a sastanak sa predstavnicima te zemlje zakazan je za sutra u Ministarstvu privrede.